Gde se nalazi kip slobode? Ne znam geografiju uopšte. Ne znam ni gde je Valjevo ovde kod nas. Bok, ja sam Lana za princezu Zanativ i danas ću vas naučiti kako da se sami napravite sandvič za školu, bez da gnjavite roditelja. Može ti to, pa ko te, brate, mislim, pito. Gde si, brate, po Beogradu skito? Jedi buraniju, bratare. Nema buve, niti mačke imaju buve, niti u mom stanu, ni u hosteli, ni na meni. I sad da vam donesem ja buve. Ja sam Tiffany, idem u 3. razred gimnazije, imam dugačke nokte, uvek nosim mini suknjicu i roze bundicu. Nas nisam nikog prevarila, ali mislim, prevarili su mene, mislim. Smo tako kao dođi na kafu, mislim, ali nisu bili tamo u kući. Znate li da se snovi ostvaruju? Šta da se otvara? Da se snovi ostvaruju. Apsolutno. Volim. Dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Sve vas pozdravljam. Danas želim da podelim sa vama nešto što smo Maja i ja kupovale. I to je... Maci cigarete, nemoj sa mnom da jedeš gobna. Moja plata je sa više cifara, ali to apsolutno nije bitno, ja sam ja direktor firme, tako da ja i zaslužujem dobru platu. Bubašaba, Bubišarba, Bubasaba, Bubašarba, Dinosaurus, Dinosauro, Akumulator, Amburator.